demon che ove sa guitarra un po' ne penne anima se c'è sto pricia al najviše lepe žene a od društva lepi žena mislim nema ništa slađe zato uvek među njima bar se jedan od nas nađe. Al poleta to se desi, da zbog nekog ljudog muža, izbog svoje pesme nežne, pomak duži korak pruža. Pa nek bude kako hoće, glave zato nas ne bole, starom ide tuđa žena tu se nađe a stara nam priča kaže da je tuđe uvek slađe ako pitan momke redom svi bi rekli nismo krivi jer devojke ako neće možemo ništa nimi. Što se onda neko ljuti, hoće čak i da se bije. Verujte mi što vam kažem,